Dobar dan svima, ja sam Kamberi Meti, autor romana Grad bola i imam 19 godina. Ovom knjigom želim da prikažem pravu sliku Romina. Da vide čitaoci sa čime se Romi susreću i da vide kako žive na rubu siromaštva. Takođe želim da prikažem pravu sliku o deci bez roditeljskog staranja i bez ikoga. I da promenim sliku domaca, naravno. Ja sam nedavno izašao iz doma Duško Radović i tamo sam bio od svoje 12. godine. Pre toga sam bio po hranjskim porodicama i živeo sam na ulici neko vreme i prosjačio. Tako da od prve stranice uvodim čitaoce u jako bolnu priču i priču koja će mnoge ostaviti bez teksta. U prvoj stranici pišem o tome kako zapravo Miraga, glavni junak u toj knjizi, prosjači po kafanama i kaldrmama i zato knjiga zahteva pažnju. Zahteva pažnju od strane čitaoca i od strane pametnih ljudi, sociologa, profesora i raznih ljudi. Mislim da je vredno čitanje jer je previše iskreno. Pruža anatomiju bola iznad granice bola. Prikazao sam to da kada si bačen u arenu da se boriš sa lavovima i ako se usudiš onda se možeš izboriti sa svim nedaćima u životu. Takođe, ovom knjigom želim da ohrabrim i druge i da eto nekom na taj način pomognem, jer zapravo knjige menjaju svest. Ako su meni promenila svest, promenit će i drugima. Tako da ova knjiga će progovoriti u sistemu, da nije onako kako je sve zamišljeno u sistemu i da postoji druga strana priče. Puno sam se trudio da napišem ovu knjigu, imam samo 19 godina i prodato je više od 1000 primjeraka za samo mesec dana. Šta da vam kažem, borite se, čuvajte se i ne dajte da vas ljudi koji nemaju cilj sputavaju i omaložavaju. Tako da borite se i ko se osuđuje pobeđuje.